Milica najavila haos Mariji Kulić na podeli budžeta. Milica Veselinović je sedela sa Aleksandrom Momčilović ispred Bele kuće, kada je kraj njih prošao i Janjuš. Milica je otkrila da sprema haos na raspodeli budžeta. Šta misliš, kako će gospođa Marija da deli budžete? Upitala je Milica. Ne znam, rekao je Janjuš. Bude li mi dala mali budžet, sve one kikice ću da joj počupam, iako sam joj ja pravila, rekla je Milica. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.